Ćao Jovana, dobrodošla u još jednu rubliku Jeremićeva To voli vruće. Pre svega, kako si? Odlično. To je najvažnije. Hteo bih s tom danas da porazgovaramo o temi realitija, počinje nam zadruga sledećeg petka. Kako ti gledaš na to, pobednik prošle sezone, cela prošla sezona, ajde kažemo, koja je bila toliko turbulentna od razvoda do brutalnih sukoba i tuča i diskvalifikacije? Ja mislim da je to mala stvar šta će se događati u ovoj novoj sezoni. Jedva čekam da vidim epilog realitija koji se odvijao van realitija nakon završetka. To je odnos bivših učesnica, pošto je jedna od učesnica ukrala muža drugoj. I ja mislim da će obe se naći u realitiju gdje ime i mesto. Apsolutno, ja se prve radom što ću moći da prisustvujem i kao gledalac i da prosto propratim šta se tu sve zbive, koje će tu istine da se iskobeljaju. Iz razloga što je posle došlo do tog raskida, pa se taj muž vratio ovoj prvoj Aleksandri Subotić, pa je tu palo neko pomirenje. Pa tu je svačega bilo, to me prvo interesuje i mislim da će se tu mnogo interesantnih epiloga desiti u novoj zadruzi. A onda naravno svi želimo da pratimo dalji razvoj Dejana Dalile, šta će da se dogodi, jer svi potrebno negdje misle da će se oni pomiriti. Kad si već pomenula, ajde da kažemo Dejana i Dalilu, poznato je da će jedna od učesnica biti, da kažemo, nova devojka Dejanova. Ako Dejan ne uđe u novu sezonu, da li misliš da će to... da kažemo, da će to biti jedan od faktora da se njih dvoje pomire. Jer Alex više neće biti tu, bit će u zadruzi i zatvorenom prostoru. Neće biti mislim će svi ući pod broj jedan u zadrugu, jer mislim da to se interesuje. Narod interesuje nastavak te sage Dalila Dejan i ta devojka, ali meni ona i dalje deluje kao slaba karika u toj priči. Mislim da je ona samo jedna karika koja treba da zameni Dalilu i tu neku rupu u srcu koju Dejan ima nakon raskida sa Dalilom. A kako ti vidiš, da kažemo, ajde, tvoja neka psihološka procena pojma reality, da kažem, u Srbiji, eto, da, ti si radila i ranije godine, da kažem, na određenim realitijima, a sada se fokusiramo na zadrugu. Ljudi na zatvorenom prostoru tih 10 meseci, skroz dijametralne ličnosti, različito karaktere i sve. Kako bi ti svojim rečima opisala taj pojam, da kažemo tako? Pa, kao život. To bi se isto desilo u životu kada si usmeren na neke ljude, kao na poslu kad si usmeren na neke ljude pa se desa neke ljubavi. Znaš ti, za mene je posao jedna vrsta zatvorene priče, jer ti komuniciraš s određenim brojem ljudi, posebno ako si fanatik u poslu, ja gledam po sebi. I prva ja sam preko posla upoznavala sa svoje partnere i svoje velike ljubavi, tako da meni je to potpuno normalno što se događa u realitiju, ali mi nije normalno da se van realitija dešavaju jedne sramne stvari, nemoralne stvari, ja nisam pobornik tih nemoralnih stvari. Mislim da će narod i u novoj sezoni ljude koji rade nemoralne stvari kazniti. Između ostalog i Dalila je kažnjena. Da se razumemo, meni je žao, ja Dalilu volim, ja sam to isticala stalno, ali Dalila je definitivno u ovoj sezoni dosta okarakterisana kao manje moralna nego u ranijim sezonama. Što treba da bude podstrek da ulaskom u novu sezonu, u zadrugu 6, ipak pokaže da ona nije takva kako su ljudi mislili da jeste u ovoj prethodnoj sezoni. I da ona ima svoje kvalitete kao što ima. A dobro, sad kad si to rekla, da li ti misliš da oni žive reality i posle realitya? Kako jer ko? Na neki način, mislim, pojedini kako traže ko? Kadar, da tako nešto, da se izrazimo. Kako ko? Mislim da veliki igrači ne žive posle realitija. Jer veliki igrači znaju šta je realitija, šta je privatan život. Međutim, poluigrači, igrači koji se nisu dokazali u realitiju kao dobri igrači, ili koji nisu uzeli veliku lovu, ili koji nisu pobedili, a želeli sve, a oni imaju te kompleks. I onda od svog sobstvenog života prave realitije. Ili polude, jer ima mnogo njih koji su prsli. Pa u normalnom, realnom životu ne umeju da se snađu posle realitija. Ne umeju da iskoriste svoju popularnost, propadnu. Pa 90% uspešnih reality igrača propadne posle realitija, nemaju kefalo da materializuju tu svoju popularnost. Vrlo mali broj ljudi uspeo. A dobro, a kako gledaš, mislim, evo, Lepi Mića je zadnjih par godina se pokazao kao neverovatan humanitarac. On je, evo, od kako se završila zadruga 5 do početka zadruge 6, pomogao mnogim ljudima, pogotovo jednoj ženi koji je obezbedio ogrev za zimu i aludirao na njegove prijatelje da pošalju određenu količinu novca, i tako da kažem, iznos. Kako gledaš na takve reality igrače koji se bave humanitarnim poslom posle toga? Lepi Mića je prvo
ozbiljan čovjek, on je budala i on je lud. On je vrlo ozbiljan čovjek koji jako lepo zarađuje od ovog posla i koji vrlo lepo handluje tu celu priču u reality. On meni dođe kao neki narator svih događaja. Dakle, on je pametan čovjek, ja za njega zaista to mislim. Iako ga ovako i ne poznajem, ali, na primjer, meni se njegovo rasuđivanje je potpuno na mestu. Tako da, to je pokazatelj kako neko može na pozitivan način da iskoristi tu popularnost iz realitija. Ali to ne radi svako. Lepimić je inteligentan čovjek. Mnogi tamo nisu. Dobro. I ajde da kažemo još jedno pitanje. Ali ja želim da kažem jednu stvar. Da je meni drago što počinje zadruga. Znaš zašto? Što će napokon sve starlete biti tamo gde im je mesto. U realitiju. Jer starletama je mesto u realitiju. One to, taj posao znaju da rade bolje nego bilo ko. One su tu kao riba u vodi. Svoje na svom. Jer van realitija starlete se mnogo gube u nekim svojim istupima i nastupima. I stavljaju sebe na mesta da oni ne mogu da budu. Jer one ne pripadaju, da kažem, tom jednom, neke od njih koji pogube kompas moraju da budu svesne da je njima mesto u društvu. Jer ako nemaju kompas, onda će se pronaći neko ko će ih postaviti na njihovo mesto. I zato ja slavim kada počne zadruga, jer zadruga zbroji sve ove starlete i stavi ih na mesto gde i pripadaju. Tako da živela zadruga. Top. Moram te pitati još, ajde kada sumiramo prethodne pobednike. Tu su bili Kija Kockar, koji je muž javno prevario, ona ušla da pokuša sačuvati svoj brak, nije uspela. Nakon nje, da kažemo, njena suparnica iz prve sezone, Luna Đogani, koja je u prvoj sezoni okarakterisana kao ljubavnica, u drugoj sezoni je pokazala novo lice sebe, iskoristila, da kažemo, šansu da se opravda i sve to. I udala se. I udala se, tako je. Ali Luna je, na primjer, neko je ljubavnice prezirem iznad duše. I nemoralno svake vrste prezirem. Ali Luna nije to radila iz pokvarene namere. Znaš, sve to što se desilo, ona se pokajala strašno posle svega. I Luna ima dobru dušu. I zato je pobedila u drugoj sezoni. A šta misliš o pobedi? Ispravila greške. A o pobedniku, da kažemo, treće, četvrte i pete sezone. Treće sezone bila je Iva Grgurović, u četvrtoj Nadica Zeljković, Kina majka, koja, mislim, mnogi komentarišu da je ona pobedila zato što ni u jednom trenutku nije opsovala nikog, a svima je, da kažem, na fin, kulturan način rekla sve u lice. Pa jeste, to je tačno. To je istina. To je istina i sad Dejan je pobedio zato što je prevaren takođe. Kao i Kija. Zato što je, da kažemo, bio žrtva. Žrtva, da. Prevareno ostavljeni zato što je neko ko je izigran od strane gledalaca. Ja ne mislim da je to tako, samo da znaš. Ja mislim da je Dalila bila jasna. Ona je njega ostavila pre nego što je spavala sa carem. Ali to narod tako ne vidi. Dobro, i ajde jedno pitanje. Koga bi ti voljela da vidiš u zadruzi? Da li od političara, da li od tvojih kolega novinara, da li od glumaca, pevača? Koga bi ti mogla zamisliti u tom prostoru? Koji sad ima ove afere? Voljela bih da vidim Mišu Grofa, Nikoline Pišek, Sekra. Voljela bih da vidim, znači, Aleksandru Subotić, njenog dečka, Pecu Vijagru i tu ženu koja je otela bila, njenu najbolju drugaricu. Maju Marinković. Koja je otela muža. I, odnosno to, kako su novinari napisali, Aleksandra je nekome pozajmila muža, pa je posle vratila muža sebi. Taj trougao će biti interesantan ukoliko se dogodi da te stare drugarice, stare dobre drugarice rasprave sve što treba u realitiju i da isteraju mak na konac. Dejana i Dalilu, to sam rekla, mislim da ta priča ima svoj nastavak. Volela bih da vidim Kristijana Golubovića. Volela bih da vidim Daniela Ćurčića, koji je nekad bio u realitiju, na primjer. Gastoza bih volela da vidim. Znači, dobra ekipica bi se okupila. Da, ja bih volela bih Gastoza. Koga bih još volela da vidim? Razmišljam. A možda Severinu i njenu sestru? Šta bi se što to? Severinu i njenu sestru bih baš volela, da. Da se vidi šta se tu dešava. Volela bih u tom svetlu da vidim i Šaka Polumentu. Sa Minom Vrbaške.
Top, top. A, da, lepo, lepo razmišljanje. Ovaj, hvala ti puno, nadam se da ćemo se vidjeti u Zadrugoviziji ove godine kao žiri. E, molim te, apelom na šeficu da me ubaci u tu Zadrugoviziju. Mislim, može da što preko veze mute malo za mene. Što ja svaki put samo moram da zavrnem rukave. Hoću da budem u toj, hoću da budem stalna postava za Zadrugoviziji, da Zadrugovizije ide nedeljom uveče. Ne subotom, onda radim u nedelju, pa ne mogu. Nedeljom uveče u 21 čas da počne Zadrugovizija, ali okej? Okay? E, i još jedno pitanje. Marko Đedović, da li misliš da treba da uđe opet ove sezone ili ne? Vi ste ne, da kažemo prijatelji. Ne, treba da ostane, ne mogu dolazi kod mene u jutarnji. E, top. Ništa, hvala ti puno, pa se vidimo drugom prilikom.